Vidimo dakle da ljudi u Evropskom parlamentu očigledno ne poznaju uopšte prilike u Bosni i Hercegovini. Evo da po ko zna koji put pozivaju na uvođenje sankcija Miloradu Dodiku, međutim time samo dodatno potvrđuju da uopšte ne razumiju šta se dešava u Bosni i Hercegovini. Dakle, u Bosni i Hercegovini postoje tri konstitutivna naroda i postoje dva entiteta. To piše u Ustavu Bosne i Hercegovine. U Ustavu Bosne i Hercegovine piše i šta su prava i nadležnosti Bosne i Hercegovine, šta su prava i nadležnosti entiteta i šta su prava i nadležnosti Republike Srpske. Ono što radi Milorad Dodik jeste da uporno insistira na tome i poziva da se te notorne činjenice poštuju, dakle da se poštuje Ustav i da se poštuje ustavni poredak u Bosni i Hercegovini. Da li je to nešto zbog čega on treba da bude kažnjen? Očigledno po njihovom jeste. Druga stvar, oni očigledno zaboravljaju da ne postoji apsolutno ni jedna jedina odluka koju je Bosna i Hercegovina ikada donijela na evropskom putu, a da iza te odluke nije stajao najveći potpis upravo Milorada Dodika. Oni danas pokušavaju da naprave nekakve proevropske heroje od ljudi čiji je doprinos za evropski put Bosne i Hercegovine taj da su možda usvojili tri zakona u ovom mandatu. A pokušavaju da ocrne Milorada Dodika koji je omogućio da se usvoje ta tri ili četiri ili šest zakona i koji je učinio to i omogućio to da se u Bosni i Hercegovini napravi sve jedna reforma koja je Bosnu i Hercegovinu približila Evropskoj uniji. Međutim, ako je problem to što Milorad Dodik ne odustaje od toga da se zaštite na evropskom putu prava Republike Srpske, prava srpskog konstitutivnog naroda, ali i svih drugih konstitutivnih naroda, to je onda nešto sasvim drugo. Ako neko misli da može da koristi evropske integracije da bi radio na tome da Republike Srpske bude manje, onda se grdno vara. Bosna i Hercegovina može da ide prema Evropskoj uniji, Republika Srpska je u potpunosti opredijeljena za evropski put Bosne i Hercegovine, ali da Republika Srpska ostane Republika Srpska, da Republika Srpska sačuva svoja zagarantovana prava i da srpski konstitutivni narodi i svi drugi konstitutivni narodi sačuvaju svoja zagarantovana prava. Milorad Dodik i mi iz Republike Srpske od toga sasvim sigurno nećemo odustati.